Ona nije najsjajnije raspoložena, već mi je to stavila do znanja. Nema veze. Hajde. Viktorija, dobroveče. Dobroveče. Sama znaš da mnogi žele da te vide na ovoj bini. Ako ništa drugo, na moment da zasijaš i da igraš, to je opet tebi poznato i dobro si u tome i da otpevaš, naravno, ako budeš mogla. Tako da, ja ti želim sreću. Sve je dobro dok ne progovorim. Što da ne. Malo onako mu ga daš po tonu, kako se kaže to uopšte, pomozi mi. Po volumenu. Tako je, po volumenu. Opa! Prvo pa muško. Broj 1, Aca Lukas, zapišite mi broj. Srećom ima. Ja ne znam ovo. Ne, evo ti mikrofon sa srećom. Nema veze, imaš veliku podršku i od drugara i verujem od publike. Hvala mi ovo, mi.